Dobar dan ljudi, kako je, šta radite? Evo, ja sam odlučio da se malo provozam. Ovo je bio baš jedan krug, recimo oko mesta gde ja obitavam, što bi se reklo. U ovom trenutku ja u stvari idem od zubara i još sam pod anestezijom. I to me sad interesuje kako će to uticati na ovaj uspon što možete da vidite koji me očekuje. Zašto sam ja sad ovo snimio? Pa prethodni video pre ovoga je bio na testiranje, bilo GoPro ili mobilni telefon, šta je preciznije. Možete pogledati taj video. Ovo je u stvari nastavak, znači ono je bio neka vrsta, bila vrsta downhilla, spuštanja. Ovo je sad penjanje. Sada su podaci isključivo sa mobilnog telefona. Dobro, ovo je bio neki kratak uvod. A ovih dana sam razmišljao, nemojte mi se smejati, šta je to prava ljubav? Da ne pomislim uvek na devojke i na takve vrste ljubavi. Ljubav uopšte prema... Ljubav kao takva, šta je to? Šta je to zbog čega bi se čovek toliko odricao, nekad bežao pa se vraćao? Mislim da je za mene, da kažem, biciklizam ili vožnja bicikla ili sam bicikl ili sve to zajedno. Ja bih to... za sada jedino u mom životu mogu da nazovem pravom ljubavlju. Jer evo, dok vam ja sad pravim ovaj video i montiram, sada je subota, palo mi na pamet tokom nedelje, pošto zbog posla teško da to mogu da ostvarim, da sedem na bajsi u subotu, konačno odem da se provozam malo dalje i nešto, što bi rekli, za svoju dušu. Pa ja sam legao u petak, znači sinoć sam legao u 2:30, aj kažemo zaspao u 3. Sada dok vam ja ovo govorim je nešto posle 6 sati ujutru, znači ja skoro nisam ni spavao, ali ta želja da ja to ostvarim, da se ja ipak provozam, znači ne da odem na bazen sa 3 atraktivne devojke, nego da odem da prođem a bukvalno pola Fruške Gore. Posle 3 sata spavanja i posle mog posla, koji svakako nije kancelarijski, neko bi rekao, pa ti si potpuno lud. Pa šta može čovek koji je lud da uradi nego da bude sličan kao onom koji je zaljubljen? Recimo, tako, to bi... Tako sam došao do zaključka da je to, da je biciklizam i ovo što ja radim u stvari prava ljubav. To sam želeo da vam kažem u ovom videu. A da napravim malu digresiju, videli ste kamion, nisam morao da idem iza kamiona, nisu ovo neki sad posebni tu neuspevni opterećeni, se ovde prešao neku kilometražu, ali tako mi je leglo, eto, naišao ovaj baš spori neki kamion, pa sam ja išao iza njega. Ovo je dosta komplikovano, jer ovaj deo puta ja baš i ne poznajem toliko dobro, odnosno znam put, naravno, ali gde je koja rupa, da li je uopšte ima, ne bih mogao da se zakunem da znam. Tako da je ovo što vidite da ja sad radim, jako dobro pažnju morate usmeriti na put koji je ispred vas i biti spremni da u trenutku preskočite, zaobiđete, odnosno zakočite ako je neka rupa, cigla ili nešto drugo na putu, što vi sad ne možete iza kamiona da vidite. Što sam ja išao iza njega, nemam pojma. Eto, iskreno, nemam pojma. Ali eto, čisto znate o čemu se radi. Za vas koji pratite i koji ste me pratili, počeo sam ovaj kanal onako, nisam se puno trudio, to je bilo više zbog nedostatka slobodnog prostora na računaru, jer ovi videi izuzimaju jako puno mesta i znate već tu priču, sada ne pričam, nije kao mobilnim ili nečim drugim, nego stvarno jako puno mesta izuzimaju. I onda
Ja mislim da to svi koji imaju GoPro prelaze na te priče, da svoje videe stavlju negde, odnosno najlakše na YouTube. Tako da se ja to tako počeo, pa rekao, ajde što ne malo nauči da montiram, pa sam počeo to i da montiram, pa se bavim nekim drugim stvarima. I tako je to sve išlo. I onda sam tu negde pred Novu godinu pomislio što ne bi ima nas toliko u Novom Sadu da, i napravio sam tu Viber zajednicu koja se zove NS Bike. I tu sam baš dosta onako se trudio da privučem ljude koji su slični meni ili možda bolji od mene, možda i neki početnici, i da tamo razmenimo i slike i da neke zajedničke vožnje. Imao sam dosta toga u planu, ali evo bit ću iskren, ja sam sinoć izašao iz te sopstvene grupe koju sam napravio, jer ne znam, možda će mnogi osuđivati, možda će neki sada odustanu od praćenja mog kanala i neće mi se više javiti zbog toga. Pa dobro, to je sve u pravilu službe, ali tako, možete da radite šta želite. Niko nije primoran ni na šta. Ali jako, jako slabo bilo je nas oko 100, 102, 3 člana. Samo nas par je komuniciralo, zajedničke vožnje su gotovo bile jako teško izvodljive, jako nas je stotinu, neko bi rekao, neverovatno do 200, ne može niko subotom da sedne na bajs i da se provoza zajedno sa nekim drugim iz te grupe koja je nastala, između ostalog, zbog toga da bi neko zajedništvo bilo u opticaju. Tako da, ja sam inače malo tako na neke stvari, ne volim da se dugo pripremam, pa da ja sad stavim nekog drugog za administratora, pa da se ja tu nešto sad izvinjavam. Ja sam jednostavno napisao jednu poruku, izašao sam iz te zajednice. E sad, u ovom momentu ja ne znam da li ona uopšte i postoji dalje ili je kompletno izbrisana. Nadam se i mislim da je ostala u životu i da će nastaviti da funkcioniše kako tako. Naravno, bez mene, što nije nikakav problem, nisam ja tu nikakav bio poseban administrator te grupe, osim što sam je ja osnovao, jel? Lako će to doći do zamene i malo mi je naporno bila, stalno mi je stala u vrhu Vibera svih poruka, pa mora biti utišana, pa milion koje kakvih, ajde i poruka, nego i fotografije, videa i svega. Imam brojeve od par njih s kojima inače se vozam, tako da to meni neće biti problem. A ovi ostali 95 članova od 100 se uopšte nisu uključivali u diskusiju, tako da eto, neka to bude neko moje mini opravdanje zašto više nisam član te grupe. Ovo je pogled svakako sa glave, sa kamere, i onako jedna, da kažemo, laganija vožnja, ali sve je uzbrdo. Znači, non stop se penjem, u stvari. To je jedan krug oko Sremske Kamenice, tačnije. Ovo je jedan lep deo Kamenice, zove se Čardak, tu su onako lepe kuće, mislim, kuće ko kuće, mogu biti lepe bilo gde, ali ovde su nekako načičkano lepe i jako brdski jedan kraj, fin. Kažem, subota je danas i video s današnje vožnje ćete svakako moći da vidite u jednom od narednih dana. Pa ću pričati malo o izdržljivosti. Sećam se da su mnogi to poželili da čuju od mene. E sad, za vas koji ste tek, ja pijem kafu pomalo, nemojte mi zameriti. Za vas koji ste tek sad možda naleteli na ovaj video, ne vidite neku posebnu poentu ovoga, pa i nema neke poente. Zašto video? Svaki mora da ima neku poentu. Ni RTS, kad pušta dnevnik, nema velike poente. Jedno u mesec dana, ako kažu nešto ozbiljno. Mislim, bilo koja druga televizija. Pa zašto bi jedan youtuber koji nije ni je od youtubera, to jest ja, ima neku posebnu poentu. Znači, gledajte video, pa eto, opustite se malo. Ovakve videe ja iste gledam
od drugih biciklista, mountain bajkera, koji čak ni ne govore ništa, nego samo voze ovako. Poenta svega je, znači, ta ljubav prema sportu, prema biciklizmu, koja vas vodi, ne znam, nisam to do sad primećivao, ali teško da se desilo u najgorim situacijama da nisam nedelju dana seo na bajs. Nekad možda dve, ako se zaređaju kišurine ili neki vetrovi. Zima nije problem, imam ja i zimske vide, možete pogledati, kad je i minus i sneg. Ali kad su kišurine, kad je baš jako loše vreme, nisam sedao na bajs. I posledno nedelju dana ne sedanja na bajs, odnosno bez neke fizičke aktivnosti ili šetanja ili bilo čega, ja polako osjećam, počinje da se raspadam. Znači, glava počinje da me boli, koja me nikada ne boli, ni u kakvim situacijama. Zglobovi, orijentacija, nešto se sav raspadam kao neki neuspeli pokušaj propalih studenta da naprave robota koji može sam da stoji na jednoj nozi, recimo, tako izgledam, znači, jako tromo i glupavo. Nakon malo iscrpljujuće vožnje, koji će svakako danas biti, posle ovog videa koji sad montiram, krećem u vožnju, znači, posle takve vožnje, jeste da se ja osjećam kad dođem kući umorno. Ali ne odmah, nego kad se istuširam i kad jedem, onda osetim umor. To je tačno. Međutim, to je tako nekako opušteno stanje koje, ja to često poredim sa drogom, nije bolje od droge, definitivno. Mislim, ne znam za kokain i heroin, ali čujem šta se priča o tome, pa mislim da je ovo, da ovo budi mnogo bolje zadovoljstvo i zdravije svakako, bez kontraindikacija, ali da je na vlakuša, to svakako jeste. Gledam ove prizore, što se tiče ovih GPS podataka, ajde, dobro, kilometri na sat, to ok, na to smo svi navikli. Međutim, ovde sa desne strane možete vidjeti kakav je uspon i nadmorsku visinu. E sad, tu je malo igra i reči i softvera i vaših tehničkih i IT iskustava. Kako to sve ubaciti? Pa, ovo su podaci sa telefona, dakle GPS podaci sa telefona koji su snimljeni tokom cele vožnje. I sad ja imam običaj, imate dosta programa s kojima to možete da radite. Ako malo pročačkate, pronaći ćete vi to lako. Ja koristim Garmin Virb, to je aplikacija za Garmin uređaje, koji imaju svakako mnogo više mogućnosti nego što ja mogu momentalno da izvučem, jer Garmin uređaj mnogo više meri podataka od telefona, naravno, mnogo je precizniji i tako dalje. Dok kod telefona možete ovo jednostavnije, znači to neki uspon da merite, razliku uspona, brzinu, pređeni put i tako dalje, i tako dalje. Treba to sve sinhronizovati, to sam pričao u nekim videima i ono što mi je najžalije, da tako kažem, nije žal za mladost, nego što ne mogu da namestim procenat uspona da valja. Dakle, ti podaci sadrže u sebi i te parametre, ali jako je to nestabilno, recimo ovde sad kreće uspon, ovde bi bilo 2-3%, pa tamo negde sad na polovini ovog uspona možda, da kažemo, nekih 8-9%, recimo, možda čak i 10%. E sad, telefon bi to izmerio tako što bi to skakalo, bilo bi u jednom momentu realno i onda bi sa 3%, odnosno plus 3, kako on meri uspon, recimo, pao na minus 7, kao da se spušta niz venac, recimo, pa bi ponovo
otišao na plus 9, pa bi se vratio. Znači, taj deo nije baš, ne da nije, nego nije uopšte upotrebljiv. Ja sam to probao u nekim videima, teško je to. Pa rekao, ajde, možda zbog toga što telefon sam, koji mi stoji u rancu, menja svoje položaje, pa je malo višlji, pa je malo niži, kako se ja okrećem, kako se pomeram. Međutim, nije, on je bio na biciklu često fiksiran i dalje nije moglo to da se izvuče. Dobro, mislim da su i ovi podaci, sasvim dovoljni. Dakle, polako se bližimo kraju ovog videa. Šta da kažem, u stvari najžalije me što sam tu grupu napravio i sad sam izašao iz nje, ali jednostavno ne znam, ne mogu da budem, ima ljudi, a ja jednostavno nisam te tehnike savladao da se pomirim sa nečim da bude tako kako jeste i eto, šta da radimo, nema tu nekih pomeranja, živimo dalje život, ne znam, ja volim tako da sve u svom životu ili će biti kako sam ja to zamislio da će biti ili toga nečega uopšte neće biti. Kako vezano iz određene predmete, tako i za situacije, pa i za neka lična uverenja. Pa eto, ja sam zamišljao stvarno od te Viber grupe da napravim dosta toga. Sve to zavisilo od tih članova koji su tu. Ja sam spreman, imam energije i požrtvovao bi se toliko da pronađem i prostorije za nas, da se okupimo mi iz Novog Sada koji smo bliži, da jednom nedeljno možda imamo neke mini sastanke, tako da kažemo, da napravimo neke škole, neke radionice, da nađemo sponzore, da putujemo dalje, da stvarno sam imao takvih ambicija. Ja sam tako nešto u prošlosti svoji i ostvarivao, ali lično za sebe. Nisam nikada ovako za grupu neku. Sada sam bio spreman to da uradim, ali odziv je bio jako slab. Ja sam na svaki svoj video stavio ispod u opisu da ko želi može da pristupi, zvao ljude. Prvo imate taj tekst, pa onda o videu, ako uopšte ima teksta. Znači, baš sam onako hteo da animiram sve koji su tu i da pozovem što više ljudi, ali onda sam shvatio da je to samo jedan broj koji, eto, valjda niko ni ne čita više te poruke i ne gleda te slike. Tako da neko će reći, pa dobro, mogu se ostaviti, pa ne znam šta, ne mogu. Već je prošlo dosta vremena kad je ta grupa trebala da oživi onako punim životom, pogotovo sad u letnjem periodu, međutim, toga se ništa nije dogodilo. I svakako da ja ne mogu to tako da održavam na nuli, a pre bi krenuo iz početka nešto nego tako radio. Eto, drugari, ostanite na mom kanalu ako vam se dopadaju moje pričice, ove neke bezvezne, nikakve, ne puno korisne. Pretplatite se, podelite možda ovaj video i svakako vidimo se u sledećem na Fruškoj gori. Ajde, budite pozdravljeni, ćao.